Koliko ste imali godina kada ste otkrili svoj talent? Prvu pesmu sam napisao u svojoj 12. godini, ali nisam odmah objavljivao. Ja sam počeo da objavljujem pesme u 2. godini srednje škole u književnom časopisu Putevi kulture, koji izdaje Kulturni centar Kruševac. Eto, oni su me malo ohrabrili da pokažem svoje radove i eto, bili su zadovoljni mojim pesama i nastavio sam dalje da pišem. Imate li uzora među pesmama? Moj uzor je bio Milan Rakić i Mika Antić. To su naši pesnici, ali mi je uzor veliki bio i Sergej Jesenjin. Pa mnogi sada kažu da sam srpski Jesenjin. To je veliki kompliment, tako da mi je to veliko oduševljenje kada čujem. I kako vidite za sebe za 10 godina? Pa ako kažem da vidim sebe kao velikog pesnika, možda neće biti skromno. Ali eto, nadam se da ću se 10 godina još razviti i postati poznati. Bože zdravlje, vidjet ćemo. Hvala. Zašto ste se opredelili da budete pisac? Pesnik. To je jako teško reći. Eto, nešto se dogodilo. Ja sam malo pre u osnovnoj školi kod gospođe Mile Mutovčić rekao da je verovatno Bog imao neki talenat u rezervi, pa je onda rešio da da nekom i kaže, ajde ono malo što vozi biciklu u Kruševcu. Tako me je prosvetlio. I eto, Bog mi je dodelio talenat i zahvalan sam duboko. A inspirišu vas tužni ili srećni trenuci da napišete novu pesmu? Ipak tužni. Ipak čega? Ipak mislim da su tužne pesme najlepše. I najlepše pesme se pišu iz tuge. A o čemu mislite da pišete novu pesmu? Ponekad pisao sam neke ljubavne pesme sa 17 godina i mnogi su me pitali da li sam ja sve to proživio. Nisam. Ali, eto, ponekad i neki film, tužan film, neka romansa, eto, da neku inspiraciju da se napiše tužna pesma. I opet ponavljam, ipak su najlepše pesme su ipak tužne. Hvala. Kakve osjećanja osjećate dok pišete svoje pesme? Dok pišem pesmu, toplo mi je oko srca. Ali eto, desi se ponekad da se trudim po mesec dana da napišem pesmu, ali nekako ne ide. Znači, ipak kada dođe taj neki trenutak, nekako nijotkud, eto, dođe neko osjećanje i rodi se pesma i stvarno je divan osjećaj. Divan je osjećaj kada se pesma stvara. Gde najviše crpite vašu inspiraciju za pesme? Eto, sada u skorije vreme družim se sa velikim pesnicima Srbije i tako posle nekog događaja ja se vratim kući pun neke energije i inspiracije. Da li je ta inspiracija iz njihovih ličnosti ili iz njihovih pesama, ne znam, ali eto, tako nekako iscrpim inspiraciju iz neke pesme Dobrice Erića, Nedeljka Popadića, pa pročitam neku pesmu Sergeja Jesenjina, pa mi dođe, eto, od neke njegove reči stvori se sasvim nova pesma. Imate li neki savjet da poručite drugim pesnicima i istim ljudima? Pa ja savjetujem mladim pesnicima da što više pišu, da budu uporni i da budu skromni. To je jako bitno. Skromnost je velika vrlina.
Koliko utiče vaše detinjstvo na pesmu koju pišete? Ja sam pesme za decu počeo da pišem, pa eto, recimo, pre godinu dana, a uglavnom sam pisao ljubavnu poeziju, a što tiče ljubavne poezije, detinjstvo nije mnogo uticalo, ali kad su u pitanju pesme za decu, naravno detinjstvo mnogo utiče, jer uvek se sećamo nekih događaja iz detinjstva interesantnih koji, eto, inspirišu za pisanje, tako da utiče detinjstvo dosta. Koji su vaši motivi kada pišete pesmu? Moje pesme za decu su uglavnom ljubavne, jer, eto, ljubav je uvek interesantna tema deci i deca se zaljubljuju još u prvom razredu, imaju neke svoje simpatije i tako. Tako da je ipak ljubav glavna tema. Koja vam je omiljena pesma i zašto? Joj, to je jako teško pitanje. Ima mnogo omiljenih pesama, ali eto, ajde da kažem neku, ja sam, kada sam čitao pre 10 godina pesme za decu, eto, bila je Plavi čuperak, moja omiljena pesma Mike Antića, a od Jesenjina ću reći pesmu Keruši. Koja je pesma na kojoj trenutno radite? Pesma na kojoj trenutno radim je pesma za decu i mislim da neće ući u moju novu knjigu Svet je bolji, koja izlazi u izdanju Viteza uskoro, a zove se Teško je kad te ne voli neko. Zašto baš takav naziv? Pa eto, ta pesma govori o dvoje starih ljudi koji su šetali parkom i koje sam ja jednom primetio, a kasnije sam saznao da tako često šetaju parkom jer ih kući ne vole svoji. I onda sam napisao stih: teško je kad te ne voli neko, a još teže kad te ne vole svoji. Tako će se završavati. Da li ste se vi nekad osjetili tako u samom? Ja nisam. Ja sam eto još uvek mlad i imam podršku svojih ukućana, ali nadam se da to neću osjetiti kada zađem u neke pozne godine. Na koju ste pesmu posebno ponosni, a da je vaša? Pa eto, ponosan sam na pesmu Pomračenje, ko zna šta je, koja je osvojila zlatnu kacigu na temu pomračenja na festivalu Zlatna kaciga za humor i satiru. I ponosan sam eto na pesmu Pseći lavež, koja je osvojila nagradu Bulk. Inače, to su nagrade o kojima maštaju neki veliki pesnici i još uvek nisu osvojili, a ja imam skoro 22 godine i ja sam već osvojio, tako da sam na te dve pesme posebno ponosan, mada osvojio sam oko 50-ak nagrada i imam mnogo tih nagrađenih pesama i sve ih volim i recitujem rado. Hvala. I evo ja da dodam, da li možemo za kraj onda da čujemo jednu od vaših omiljenih pesama ili pesmu na kojoj trenutno radite, pa možda neki stih za nas ovdje. Pseći lavež. Izašao sam iz kuće, htedoh tajnu nebu reći, ali tišinu preseče mi jedan tužni lavež pseći. A noć sija ko od srebra, mesec žutu svetlost luči, a ja gledam ono pseto i pitam se šta ga muči. Kroz tamninu laje kao da ga bode mač, ja se pitam, nejasno mi, da li je lavež ili plač. Kad sam prišao, mahnu repom, dok se samo tiho gnezde, u postelju neba plavu ta dva oka ko dve zvezde. Gledam i ja platno neba, mesec žuti što se suši, pa prislonim ko na jastuk svoju glavu psu na uši. Kroz tamninu laje kao da ga bode mač. Ja se pitam, nejasno mi, da li je lavež ili plač. Majka kaže, hajde sine, čujem s praga tihi glas. Ja skamenjen stojim, želim jedan tren da budem pas, pa da znadem kako mu je i kraj njega kada stanem, da sa njime u duetu na mesečev dukat lanem. Kroz tamninu laje kao da ga bode mač. Ja se pitam, nejasno mi, da li je lavež ili plač.
pevač. Hvala. Ja mogu da te zamolim da mi izgovoriš stihove koji si govorio u osnovnoj školi Filip Filipović o ljubavi i mobilnom telefonu, ne znam tačno naslov. Da, o mobilnom telefonu, da. Pesma se zvala, ja sam sa tom pesmom osvojio Zlatnu kacigu, tada je bila ta kategorija Zlatna kaciga za mlade do 18 godina i za starije. Ove godine sam osvojio tu za starije, a pre toga sam osvojio 2 Zlatne kacige za mlade. Ova pesma u mobilnom je bila nagrađena. Ovo što ću sada ispričati vama, želim da ostane tajna među nama. Verujte mi, nije to za javnost širu, čak ni ovo što vam pišem na papiru. Jutros na vestima jedan doktor javi da nisu mobilni telefoni zdravi. Baš sam se pitao šta se s njima zbilo, kakva je to bolest, daleko ga bilo. Kontam, sve je okej telefonu mome, nema baš nikakve bolesne simptome. Svinjski grip, pa nije ga valjda to spopalo, kako kad ne liči na svinju ni malo. Ipak, odem kod veterinara rođe, ko kućni ljubimac mobilni mi dođe, a on ni da čuje, ni da me pogleda, a neko kuće osta da pregleda. Tada svaki slučaj, što se ono kaže, odnesem telefon kod doktora Draže, da mi ga pregleda i izmeri vatru, ali me on posla peri psihijatru. Terao ga Pera, da žmuri, da diše, pa malo latinski, ali po srpski više. Zdravlje mobilnog vam sasvim je u redu, samo mu redovno uplaćujte kredu. I sam bejah lično, ja uveren u to, da mu nešto fali, ne bi mi prećuto. Čim mu fali domet ili nešto u struji, on počne da krklja, da pišti i zuji. Primao je slova, znakove i brojke. Podnosio mirno jauk, smeh i psovke, ali samo se jednom potresao prilično zbog slučaja meni što se desi lično. Jer baš zbog mobilnog ja doživeh muke. Jednoj lepoj Vesni slao sam poruke, preko SMS-a grlio je stalno, koristeć to malo čudo genijalno. Kasnije saznadoh, mogao sam pući da mobilni ipak nije svemogući, jer dok preko njega Vesnu ljubi Žarko, ona preko plota ljubila se s Markom. Zato, moj drugaru, nemoj biti blesa i ne vodi ljubav preko SMS-a. Moj neka ti slučaj posluži poučno, ostavi mobilni, grli svojeručno. Evo samo za kraj pitanje, koliko zapravo te nagrade znače mladom pesniku i uopšte Vitezov karavan, šta predstavlja za vas? I nagrade, pre svega nagrade mnogo znače, iako neki pesnici kažu da nagrade ne znače mnogo, ali ti koji to kažu verovatno nisu osvojili ništa, pa imaju takvo mišljenje, ali te nagrade su veliki podstrek i dodatno samopouzdanje da se nastavi dalje sa radom. Što se tiče Viteza, ja sam maštao, kada sam počeo da objavljam svoje pesme i kada sam počeo da se bavim aktivnije pisanjem, maštao sam da jednog dana budem u Vitezu. I neki su me, eto, moram priznati, obeshrabrili i rekli da nije moguće doći do Viteza, ali eto, ja sam se, hvala Bogu, sreo sa Nedeljkom Popadićem, koji mi je, eto, pružio šansu i vremenom sam shvatio da u Vitez ulaze pesnici koji vrede. I eto, to mi je samopouzdanje da moje pesme ipak nešto vrede